Kažu da na južnjački dijalekat može da se govori samo od njivu, od stoku i od govedu. Ja sam osnovao grupu na Facebook, Južnjački govor nije za sprdnju, i u nju su se okupili ljudi koji hoće da dokažu da to nije tačno i da može da se govori od sve. I da bi to dokazali, ja sam rešio da pokrenem jedan serijal, intervjui sa zanimljivi ljudi iz celu Južnu Srbiju. Jedini uslov je da se ceo razgovor odvija na dijalekat. Znam da će na mnogi to da se sviđa i pozivam me da mi dole u komentari ostavite predlozi koga da zovem da gostuje. Ali znam da će mnogi i da mi zamere, i to dve stvari. Prvo, ima i naši ljudi ovde koji kažu da na južnjački jezik možda se pišu knjige, pesme i priče, ali da ne može da se priča od nauku i od savremen život. I imaju pravo, to će da bude teško. Ali ne zato što naš govor nije dovoljno dobar, nego zato što je 150 godine guran u ćošak i što u njega nisu ulazile nove reči kako se razvijala tehnologija i kako se menjalo društvo. I tu nema pomoći, ali moramo da probamo. Ako ne probamo sad, posle će da bude još teže. A ako probamo, možda se ispostavi da može. Druga stvar za koju znam da će da mi zamere je što na jug ne postoji dogovor šta je to južnjački govor. Svako hoće da zajednički južnjački govor bude baš njegov, da svi govore kao u njegovo mesto. To ne može. Različito se govori u Vranje, drugi je govor u Pirot, treći u Zaječar, četvrti u Leskovac. Evo, ja sad znam da je nekoga sad secnulo srce što sam rekao Leskovac, a ne Leskovac. Ali kod mene se tako kaže. Ja sam rođen i odrasao sam u Aleksinac. Tako da nemoj da mi zamerite da ne budemo gori od onih protiv koji smo rešili da se bunimo, jer samo nam još fali sad da počnemo da se prozivamo međusobno i da se prekorevamo da neko ne govori čist južnjački. Tako da ja ću govorim aleksinački, svako ko mi dođe neka govori svoj lokalni i siguran sam da će se razumemo bez problema. Za početak, dok vidimo na šta će to da liči, ja ću za prvi nekoliko intervjua da nađem ljudi u Niš, jer sam ovde i najlakše mi je to da snimim, a vi mi predlažite koga da zovem, pa kad skupim po 2-3 čoveka ovde onde, ja ću lako da odem i u Vranje, i u Prokuplje, i u Babušnicu, u Lebane i svugde. Za danas toliko, ajde da probamo da dokažemo da na naš jezik može da se priča od sve. Pozdravljam ve.